Meni će biti drago, eto, ako se posle ove besede svako od vas zapita ko su moji uzori. Uzori kao putevi i stran putice. Tema je koja je inspirisala takmičare da vrlo nadahnuto i sa puno entuzijazma besede i ostave što bolji utisak na publiku i tročlanu komisiju. Tema je bila dosta inspirativna, pogotovo u današnje vreme. I volim javne nastupe, pogotovo kad vidim da određeni broj ljudi u publici ćuti i sluša samo mene i da mogu na pravi način da iznesem svoju poruku, što mislim da sam i uspeo. Pa ja sam govorio o putevima i stranputicama, kao što sama tema kaže. Tu sam pričao o našim reality zvezdama, o današnjim političarima i roditeljima, profesorima, sve sam to uzeo u obzir kad sam pričao. Prezadovoljna sam. Treće mesto, to je za mene jedna velika čast pre svega da ljudi kojima govorim slušali su me i to se videlo da su me slušali po aplauzima. Mnogo sam srećna. Takmičilo se 10 učenika iz srednjih škola sa teritorije Pčinjskog okruga. Besedništvo je veoma bitno za učesnike iz više razloga. Razvijaju kulturu govora. Kulturu govora, kulturu besedništva, način izražavanja, sređivanje misli, bogatstvo izraza. Sve to. Iz đačkog parlamenta su došli na veoma zanimljivu ideju da pauzu dok je komisija ocenjivala takmičare iskoriste na neuobičajen način. Mi smo odlučili da se posvetimo Bori Stankoviću i njegovim delima kroz jedan kviz znanja. Naš cilj je da pitamo profesora i da ovoga puta zamenimo uloge zajedno sa profesorima, tako da ovo je prvi put da se tako nešto organizuje, nećemo ništa očekivati, ali mislim da će biti uspešno. Obeležavanje dana škole gimnazije završeno je sinoć u sali Doma vojske svečanošću i zajedničkim nastupom horova ove ustanove i muzičke škole.